sve ono što je Aikos napisao u svojim prospektima pa ne ispunjava. Opuštena bleja. Ćao, ovdje opet Opuštena bleja i danas pričamo o mojim iskustvima sa Lil aparatom. 60 dana je prošlo od kako sam krenuo da ga koristim i evo već može malo i da se vidi, ima i ogrebotine, padao mi je par puta, ali sve u svemu radi. Prvo i osnovno što hoću da kažem, sve ono što je Aikos napisao u svojim prospektima pa ne ispunjava. Ispunjava mnogo više, da tako kažem. Ovaj aparat je fenomenalan. Znači, u poređenju sa normalnim Aikos aparatom, ovaj aparat Lil je nekih 2,5 puta jeftiniji, a ima tih 25 cigara punjenje, znači gdje možete da pušite 25 cigara, a da ne napunite aparat, da ne mora da se puni aparat. Posle 60 dana ja mogu da kažem to je tačno. Više nego tačno, znači aparat drži sigurno jedno 22 do 25 cigara, zavisi kako ga koristite. U svakom slučaju jako je dobro što ima ovu ovde lampicu, kad je jednom kratkom pritisnete ona vam pokaže koje boje. Sad je tamno plave, što znači imam nekih između 75 i 100% od baterije. Svetlo plava je između 50 i 75. Narandžasta je, imaš još 3 cigare, crvena potpuno prazno, mora da se puni. Tako da jednim pogledom na boju LED diode znam tačno da li trebam da ga stavim malo na punjač ili ne. Ukoliko je totalno prazan, njemu treba nekih sat vremena sa njegovim punjačem da se napuni do punog kapaciteta. Što i nije tako strašno, sam Aikos piše da nije uopšte potrebno da se čeka da se baterija isprazni, nego da može da se koristi i ako je poluprazna da se dopuni, što i radim i sasvim je ok. Ono što je velika prednost u poređenju sa običnim Aikosom, za mene lično, jeste činjenica da je ukus snažniji, intenzivniji i jači, kako god to hteli da razumete, pogotovo kada stavite stik unutra, upalite cigaru i kad se on ugreje, ne povučete odmah, nego sačekate još jedno 5 do 10 sekundi dok počne onako da pucketa unutra, kao da ključa. Onda kad krenete da pušite, onda je ukus tako snažan, tako jak, da što meni lično odgovara, ne znam kako je drugima, ali meni je u principu mnogo bolji i intenzivniji ukus nego sa Aikosom. Da ne pričam o tome da ako popušim jednu i puši mi se još jedna, ja ga odmah zapalim sledeću i još jednu, ako hoću opet zapalim, tako da u principu to je ogromna prednost, a kao što sam rekao, aparat košta trećinu para koliko košta običan Aikos. Ono što je interesantno jeste da on ima ovdje ovako ove metalne dodatke, ja pretpostavljam da su to kao neke maskice, pošto onda rade na magnet, ovako se skidaju i pretpostavljam da će uskoro da budu te maskice da se nabavljaju onako custom made, da možda napraviš svoj liv kako ti želiš. Evo ovdje je taj magnet, ovdje je isto magnet i kad se samo približiš, on ga odmah uhvati. Interesantna mala stvačica, znači odmah ga uhvati i to je to. Ja nemam ništa loše da kažem o ovom aparatu, iskreno, posle 60 dana. Padao mi je, ove se maskica raspadnu, ja sastavim i sve je ok, nemam nikakvih problema sa njim, on i dalje perfektno radi, pao mi je sa pola metra, ništa mu se nije desilo, sasvim normalno radi. Pretpostavljam da kad budu bile maskice za kupovinu, da ću kupiti maske da promenim, da ne bude baš ovako ogreban. To je to što se tiče aparata, ja mogu da ga preporučim svakome ko puši Aikos, ovo je mnogo bolja stvar od Aikosa. Jedina zamerka koju imam jeste u poređenju sa Aikosom
da kad se upali traje minut manje nego IQOS. To se na početku, ko neko puši intenzivno IQOS pa pređe na Lil, on će to odmah da primeti, ali posle određenog vremena, par dana, zaboravi se na to i jednostavno ovaj aparat ima mnogo više pozitivnih nego tu jednu negativnu stranu. Ono što bih hteo da vam skrenem pažnju, moje lično iskustvo, jeste čišćenje. Ovaj aparat, pored onoga što ima, naravno što se dobije onaj gumeni deo da se čisti iglica i tako dalje, treba obratiti pažnju na sledeće. Ne znam da li će se vidjeti, vidi se. Ovo su naslage smole iz hica. I takođe i ovde unutra može da se desi da ima naslage od hica. Sad ću to da vam pokažem kako se to najbolje skida i kako se Lil čisti. Samo sekund. Da bismo to lepo videli, uzet ćemo jedan beo papir. Ja sam uočio da je najbolje za skidanje tih smola čačkalica. Znači, obično čačkalica, ogrebete to. A zašto je važno da se te naslage skidaju? Kako se naslage stvaraju, sam čep se pomera malo na gore i kada ubacite hic unutra, on nije do kraja, nego uvek malo više viri i sve manje i manje hica će da bude zagrejano, to jest manje ćete imati ukusa u svemu tome. Znači, tu i tamo slobodno sa jednom najobičajnom čačkalicom ogrebite, ako ima šta da se ogrebe. To su male naslagice, ja ih redovno skidam. I šta još treba da uradite jeste kada čistite IQOS sa onom tečnošću da malo pređete njome i ove plastične delove da omekša i onda opet da skinete sa čačkalicom. Naravno, imate one štapića s kojima možete da čistite IQOS unutra i napolje, ali to je relativno skupo, postoji jedna jako normalna i ultra jeftina stvar, to je ovako nešto. Znači, uzmete etanol, kupite, tu imate za 10 miliona godina da čistite IQOS, dovoljno etanola, sipate malo, samo malo. I uzmete štapić za ušija, najobičniji, naravno napunite ga ovim i krenete, znači, polako da okrećete, on će polako da uđe do kraja. Vrtite, izvučete, aha, vidi šta je skinuo. Ovako je beo, ovako, sasvim ok. A ne košta onoliko koliko koštaju IQOS stikovi za čišćenje. A ja mislim da u principu unutra nije ništa drugo nego ovaj etanol koji ja koristim. Znači, lepo namažete sve, uzmete i drugu stranu, malo da omekšamo, tako, slobodno neka kaplje. Tako. Nećemo ništa škoditi. Još jedno. Lepo obrišete sve. To bi trebalo da bude to. Da vidimo da možemo još nešto malo ovoga da skinemo. IQOS bi trebalo, ovaj Lil bi trebalo jednom dnevno da se čisti obično, a jednom u 3 dana ovako sa alkoholom, etanolom. To je sasvim ok i
uopšte nema nikakvih problema, aparat će uvijek da nam radi perfektno. To bi bilo to što se čišćenja tiče. Moje lično iskustvo, znate, ja ovaj aparat mogu da preporučim, stvarno je super. Tih 25 cigara što imate kapacitet baterije da je fenomenalno, ne razmišljate više o punjenju, možete u kafiću opušteno da popušite 3-4 cigare za redom, bez da čekate da se on napuni, jači, intenzivniji ukus. Jednostavno moja preporuka za aparat koji košta mnogo manje nego IQOS i koji u principu je mnogo bolji nego IQOS. Toliko od mene, nadam se da vam se svidelo. Ako vam se svidelo, zapratite me. To je to za danas. Ćao, čao!